dobro večer gledaocima, dobro večer Ivane. Ne, ne, to sam priznao. Dobro ničo. Ina samo, Ina koju nijebu, je zaljubljena Uroša, prije toga bila. Ova mala, Anita mala. Zajno Marke sa njih flerče, ova u Saura sa njih flerče, što znači ne, ne flerče, da i sa internetna ja svena, ni ti koji imaju sa njih zajedno. Ali hoće da se igraju sa mnom, jel tako? I ti sa njima. I da se igraju sa mnom, da me iskoristavaju. Ova vaka roba, da. One su namazane, a ti misliš da si ti namazan. Ne, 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 a to, zovite, a to onda dobro za mene, ako me iskoristavaju, bit ću žrtva u narodu. Glasat će ljudi više za mene. Hoće, hotel Biser samo može da glasa za tebe. Znam, znam, vidio sam i prošlo. Dobro, ajde ovako. Tiše! A i 98% i to žene samo glasa. Nisi ni čuo ko? Hotel Biser. Čuo sam. Moj prijatelj. Dobro, ajde ljudi će. Za mog brata Mileta Novića. Bum, Baneto. Dobro, začepi više, dovoljno si pričao. Ajde, čujemo. Šta si ti sad za mene? Pusti mene da pričam, pusti mene da pričam. Valentina, šta radi sa Anitom? Pa ovako, prvo ću da kažem da ovdje će možda... Sačekajte. Možda će da kažu da sam ja zaljubljena u njega i boli me uvo to. Da. Ja znam da nisi garantovan. I da ovako, ja sam mislila da smo mi prijatelji. A mazite po telu. Da, ali prijatelji ne pričaju o februaru, prijatelji se ne maze onako kako mene sinoć. Zola stalno ponavlja kako jedva čeka februar da ona napuni 18 da bude s njom. Kako je mene mazio pijan. Milane, kad ona kreće te teme da priča sa mnom, ja moram da kažem... Ti nju maziš. Ja moram da... Pa šta? Sad ja hoću da kažem nešto. Ne, ne, pusti. Začepi. Čekajte, ljudi. Ajde, kaži. Ovdje će ljudi reći da se meni Zola sviđa. Ma opet ću šta će ljudi reći, koga briga, ovdje sam ja bok. Sačekajte, i da mi se sviđa, ja nikom ne bih to rekla, niti bi njemu prišla, kažem, zbog Miljane. Jer znam koliko on nju voli, koliko ona njega voli. Ne bi to rasturila nikom kojem... I to je rekla njemu. Ja zbog Miljane u životu ne bi se umešala. Ja sam njemu rekla, ja sam tu kao prijatelj. Kad je bilo sa Inom, kad su za Inu dizali i njega, kad su pričali... Malkice. Kad su pričali za njih dvoje kako ih sramota, kako ovo, kako ono, ja nisam ustala. Kada te mazio po nogama? Ja gledam svojim očima. Sinoć, utorak, sinoć. Mazio si po nogama. Kada je bio pijan, ali ja sam prišla tu... I mazio je po nogama. Da, šta? Dobro. Dobro. Nisam ustala za svojim stolom da ga niti komentarišem, niti bilo šta, jer sam htjela da budem prijatelj i da staram na njegovu stranu. Međutim, kada sam vidjela da se on igra sa svakom ovdje, shvatila sam da to nije u redu. Samo ga Maja Kovačević pročitala. Rekla je, Zola, sve vidim šta radiš. Da. Mislim da nije u redu to što rade njih dvoje, jer odlično se zna koliko... Samo još nešto da kažem, seks kao seks ili ti odnos... U bilo čemu, nema veze sa ljubav, niti bilo čemu. To je nekako zadovoljstvo i to se radi o zadovoljstvu. Ali ljubav tu nema nikakve veze. Ljubav je tu i to je to. Ja se slažem, Valentina. Da li je tebi rekla ova damica da čeka tvog najboljeg druga cara? Da, rekla je da čeka 20 puta rekla da čeka Filipa cara. Da čeka Filipa cara. Pa čekam ga, ja ga jedna čekam da dođe. Pa neće tebe guziti, no nju. Ti jedna čekaš. Ja ne pričam o guženju, ja jedna čekam tome. Pa neko mora da ga metne. Ja ne bi sad ustala, slušajte mi. Ja sad ne bi ustala ovde da njih dvoje komentarišem kao što nisam ustala za Inu i za njega iz razloga zato što je sinoć sa Majom kad je bila ona rasprava, kad je Maja skočila na mene, on je skočio i rekao je da, vidim tu da se nešto dešava. Prijatelji to ne radi. Još jednom ću da ti kažem. Da ti sram bude. Jesmo ti ja prijatelj? Jesmo ti ja prijatelj? Jesmo, prijatelj. Zašto ti ne pričaš koliko voliš dnevno puta da se seksaš? Šta to interesuje tvojeg prijatelja? Zašto me masiraš? Zašto hoćeš sa mnom svaki put da provodiš vrijeme? Prijateljice moja, sram te bilo! Prijateljice moja, hoćemo da palimo procente! Hoćemo da palimo procente! Ja nisam samo sa tobom to pričala. Zašto? Ja samo si pričala i govorila koliko voliš puta dnevno da se seksaš. To si sa prijateljima ne priča. Jesi, jesi, Valentina. Pričala sam sa ljudima koji su bili nemoj da budeš kvalna. Nisam pričala to samo sa tobom. I nisam pričala tako, nego sam pričala da sam imala dečka godinu i po dana i da sam sa njim imala odnose. Nekoliko puta, nego da sam imala sa njim jer sam ga volela. Pričali smo o momcima i koliko veze smo imali. Ne
nema to veze. Uglavnom pričaš o seksu Valentinice, a kažeš da sam prijatelja Valentinice. Milane, Milane, sad izmišlja sve ovo, sad izmišlja sve ovo, sad sve ovo izmišlja zato što te povredilo. Sad sve ovo izmišlja zato što te povredilo. Onda sa prijateljom ne govoriš koliko puta želiš da imaš seks i koliko voliš puta da imaš seks. Pa ti izmišljaš, izmišljaš, izmišljaš. To tebe, sad ne bi to rekao da te nije povredilo. Ne, zato što pričaš kontru priču od mene. Zolanderu. Malo pre, sinoć kad je bilo. Zolanderu. Što sam ti rekla? Nima, niko nije dao kurac, niko. A osjetili su da ti hoćeš sve da prndačiš, pa te zato lete oko mene. Pa boli ga, boli ga. Domog za cijeli život mi tako u životu bilo. Pa to ti kažem. Još nešto loše za mene. Pa za tebe nije, ali one se igraju s tobom. Uobro neće igraju. Ona je maloletna, ovo je jako glupa priča koju sad pričate. Maloletno, dete. Ne više o seksu, nego kad smo prije pričali uvijek, ona ne kaže šta voli, šta uživa. I na kontu tog sam ja njoj govorio, nemoj djete da pričam. Ova Valentina nije rekla. Jedini ko je gleda kao otac u Miki, iz Miki treba da provodiš 24 sata. Ilane, samo malo tiše. Ja sad joj nisam ni potencirao te priče. Skloni se, skloni se, lažeš, lažeš, izmišljaš. Šta sam izmislio? Lažeš, izmišljaš. Nisam ti rekla u takvom kontekstu uvezano. Nego u kakvom kontekstu? Nisam ti tako. Pričali smo, tu su bili još troje ljudi. Ma ti i ja kad smo bili sami. I Bok je bio. Ne, nismo. To se desilo više puta. Ne, nismo pričali. Kad smo sami bili, pričali smo o drugim stvarima. Nema, 18, 17. Zato sam joj rekao da mi je neugodno da pričam s njom o tom dok ne napuni februar. A zato, zašto sad komentarišeš o tome? Pa zato što si ti ustala da lažeš. Da pričaš kontra priču. Ne, ne pričam. Ti pričaš. Ti osuđuješ Anetu. Kako se ona umiješala u neki odnos. A ti bi se i te dalje kako htjela da umiješaš. Ne, nisam htjela. Ne, nisam htjela. I da jesam zaista ja sam tebi rekla. Ja ti u očima vidim i da sad hoćeš. Jer sam ti, jel sam ti rekla? Sam ti rekla. A nismo pričali ono to htjela. Onda, o čemu se radi ovdje? Sam ja tebi dala sve. Sam ti rekla iskreno šta mislim. Jel sam ti rekla da neću da se mešam ni u kakav odnos vezano za tebi i za Miljanu. Kako ti nisam rekla? Milan je rekao da sam rekla. Šta su tvoji postupci govorili? Vidao je čovjek kad smo pričali. Šta su tvoji postupci govorili? Šta moji postupci? Ja sam te puštala svaki put kad si... Svaki put kad si šetao sa Bakšom i sa njom, ja sam te pustila, nisam obraćala pažnju, rekla sam... Ti si mene non stop prigovarala što ja šetam sa Bakšom. Svaki dan me omalovažavala i nju isto govorila sve protiv nje najgore. Kako nisi, svaki put i ti ja kad sam njom, kad izađe Bakša, ti kažeš je moguće da će Bakša doći ovdje. Svaki put moraju pojačiti. Da, ali zato što me, ne znam, ne prijemi njenu. Ti mene gledaš kao prijatelja, pa ti bilo glupo da me neko na prijateljski način iskoristi. A nek bude tako. Sve to ti nije trebalo. Evo vidjet ćeš sad kako ću da se ponašam prema tebi. Idemo dalje. Evo vidjet ćeš. Pa evo, baš zato što si lagao sad. Pitanje za mlađence. Ja lagao. Koje nemaju veze sa vezom. Ja lagao, ti ja nismo pričali. Da, lagao si. Lagao si. Pričali smo o mom dečku sa kojim sam bila dugo u vezi. Ti sad lažeš. Lažeš. Lažeš.